Nemojte se plašiti ničega, život je večan. Spustimo nebo ka nama jer smo odande. Dušu ne može niko da nam uzme jer ima nebesku zaštitu. Ne daj svome duhu da ga zarobi neduhovni čovek. Neverovanje u Boga je nepostojanje. Uslišimo njega i spasimo se. Spava se zbog fizičkog umora. Duša je večno konektovana, zato smo i živi. Samo u ovozemaljskom životu se greši. Na nebesima si bezgrešan. Kada misli usmerimo ka nebesima, tamo daljina ne postoji kao takva. U ogledalu ne možete vidjeti da li ste lepi, jer se u njemu ne vidi duša. Spoznajmo sebe i iznutra. Ovo zemaljsko spasenje je sprega sa Bogom i znanje. Nikada se ljudima ne klanjati, već samo Bogu. Ni ateisti zbog neznanja ne veruju u Boga, a da znaju istinu, duh i telo se razilaze kada nastane smrt. Telo u zemlju, a duh na nebesa. Kada ponestane fizičke snage, pronađite u duhovnoj moći. Da znamo, radovali bismo se kraju ovozemaljskog života, pošto ne znamo, mi se plašimo. Nekada i laganim hodom brže i sigurno stižemo. Nisu ljudi ljubomorni na tuđe uspehe, već ne vole sebe što nisu uspešni. Ako iole možeš odrediti sebi životni cilj, obiđi i preskoči sve one koji te sputavaju ka njemu. Kreiraj sebe u svojoj mašti, brže ćeš stići do svojih ciljanih, pretpostavljenih želja. Najveći problem našim zemaljskim vladarima je što neće moći da vladaju sa nama u vanzemaljskom životu. Kada se čovek uz Božju pomoć izdigne iz ovdašnjeg života, vidi kakav nered vlada.